Pa samo ljubav nije limitirana. Ako si rođen sa tim. Ljude koji nisu tim rođeni. Znaš, postoje ljudi bez emocije. I to se vidi. Vidi se normalno. A ljudi bez emocija obično vole da glume emocije. Najljubazniji, najdivniji ljudi koji se najlepše ponašaju prema drugim su obično jako hladni ljudi bez emocije. Ne svi. Ne može se nikad generalizovati i upotrebiti. Ali znaš, ja recimo uvek i mojim klijentima kažem, tako kad malo pričamo i šta ja znam, ako ti neko dolazi s pričom da je nešto za tvoje dobro, budi siguran da to nije tako. Znači, kao kad ti ono sistem kaže, to je za tvoje dobro. Znaš, to su takozvani dušebrižnici. U njima se kriju najveće te, najveće energije zla. Ja uvijek ono kad vidim nekog čoveka malo mrzovoljan, malo ovo, malo ono, znaš, i nije previše srdečan, tako, ono, tamo, malo, ponaša se malo. Ja nikad ne zaključim o njemu da je on hladan, da je loš, da je ovo, da je ono. Znaš, može biti ko zna šta, ali ne mora biti hladan čovjek. Tamo gde je neko previše servilan, tu otvori 16 oči. Jer je to manifestacije. Ne mora zna. Onda vidimo natalnu kartu, vidimo u njoj šta je tako. Tu se vidi. Pa i ne samo u natalnoj karti, vidi se u očima. Pa dobro, vidi se. Ali znaš kako, ljudi, danas, znaš, danas je fokus pažnje na formi. Jer je ovo civilizacija ambalaže. I forma je jako bitna. Znaš, to je jako bitno kakav je celofan, kutica i to. Ne veze što unutra nema ništa. Ali je bitno kakav je celofan. E tako i ljudi danas, samo u spoljnoj formi, posmatraju stvarnosti čovjeka, što je potpuno besmisleno. Znaš. Ovako. Sad jedno trik pitanje. Zanimljivo će mi biti da čujem, mada već otprilike mogu da zamislim šta bi ti odgovorio, ali, pošto se inače baviš poslom gde pomažeš ljudima, dođe ti klijentica i kaže ti da poslednjih 7 klijenata, poslednjih 7 ljudi sa kojima je radila, koji su joj pomagali, sve je teško razbolelo. Ili su dobili, ne znam, neku nepriliku gadnu, ili nešto im se desilo. Svako od njih. Da li bi to za tebe predstavljao izazov? A vidiš ti to i saznaš da je to stvarno tačno. Znači, svi koji su njoj pomagali, nekako su ili nešto su nagrabusili. Da li bi ti to predstavljao izazov u nekom smislu? Da li bi pomogao toj ženi? Da li bi ušao uopšte u tu priču ili ne bi? Pa ja to ne znam. Recimo, uzmimo obzir da ti se čini da je žena dobra. Pa ne znam. Ja i mojim klijentima kažem da mi ostave podatke da je mogu da nacrtam natalnu kartu. Ako smatram da nekome ne treba da se javim, ja se njemu ni ne javim. To ne znači ništa. Znači, to ne znači da je on loš. Da. Ali ja mu se jednostavno iz nekog mog razloga ne želim da se javim. Da. Koji ne moram da objašnjam. Ja. Znači, ja bi prvo video šta je to, pa bi video to. A te informacije me ne znače ništa. Znaš, da li te... Ne mora odmah da se ljudi uplaše. Ma ne, ma kako to me ne znače ništa. Što se boriš, a nije javio? Ma ne. Ne, ne, nego ta priča o toj ženi. Gdje se 7 ljudi ovo. To me ne znače ništa. Ali ima i slučajeva da ti nećeš da se javiš zato što... Da, ne, pa zašto... Da ne objašnjam zašto ne želim, ali prosto jednostavno ne želim. Imam pravo da ne želim, jel? Mislim, ili tako im preporučim nekoga drugoga i šta ja znam. To je to. Da, ne bi se tu... Ima situacije gde voliš da uđeš u izazovnu, ajde da kažemo, neku priču, a ima i situacije gde to ti uopšte nije. Pa pazi, ima izazov. Mislim, šta to znači? Kako ti kažem, postoje razne vrste izazova. Ja volim da
napravim nešto tamo gde pre mene niko nije uspeo. Ako je to moguće. Znači, to je veliko pitanje. Možda 10 ljudi nije pogrešilo, a možda i jeste. Znaš, ali to je veliki izazov. Ne znam, znaš, da zavisi. Svaki čovjek individua, to je jako specifično. Znaš, nema modela, nema načina, ne znam ja to ništa. Ja kad vidim natalnu kartu, ja tek onda, kada krenem da pričam sa čovekom, tek onda dobijam taj neki dublji uvid u njegovu ličnost i tako da, znaš. Reci mi, evo još nešto iz ove knjige Vatrena Biblija, pošto nju trenutno čitam. Da li je moguća smrt duše, ako iz inkarnacije u inkarnaciju ide putem zla, pa čak i ako ide putem moralne degradacije, znači nije samo sušto zlo, već eto, razvrat, pijanstvo, lenjost, želja da se živi na tuđi račun. Da li, eto tu piše da je moguća i smrt duše. Šta misliš o tome? Mislim da je to nemoguće. Da duša umre, mislim da je to nemoguće. Mislim da bude potpuno poništena, dezintegrisa, mislim da ne. Mislim da samo kad bi jedna duša umrla u odnosu na neki kolektivni broj duša koji su ili na zemlji ili van zemlje ili kako god, da bi se desio potpuni kolaps proporcije i da bi potpuno sve nestalo. Mislim da tu tačno postoji proporcija koja je nepromenjiva i koja održava uopšte i kosmos i svet u jednoj vrsti postojanja. I mislim da je taj broj duša vrlo značajan. Znači, ja ne znam koliki to je broj duša, razni ljudi imaju ideje koji su to brojevi, ja to ne znam stvarno. Ali znam sigurno da postoji ravnoteža toga balansa. Podor, raduje me taj odgovor. Reci mi, sad ovo je pitanje za različite plitkoće, dubine, ali, ajde, odgovori kako ti misliš da je treba. Može li čovek od sebe da krije neke stvari? Ako da, kako? Od sebe da krije? Pa, većina ljudi sebe laže. Što svesno, što nesvesno. Znaš, jer ego se brani kroz laž. Jer on se brani kroz misli. I on čoveka ubeđuje kako je misao jako bitna.